Veliki pozdrav svima. Kod mene je 10:10. I hajde da popijemo jutarnju kafu zajedno, ako ste za. Prošle nedelje sam obećala i ovu temu da ćemo pričati na temu fokusa, pa hajde da danas onda iskoristimo to jutro, da popijemo ovako kratko jutarnju kafu zajedno i da se družimo. Nadam se da ste mi dobro. Kod nas u Novom Sadu je predivan sunčan dan i baš hladno, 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 ali predivno sunčano. Ne znam kakva je situacija kod vas. Napišite mi odakle ste i kako je možda vreme. Hajde da vidimo da li kod vas ovako hladno kao ovde u Novom Sadu. Dobro jutro svima. Svašta nešto meni tu šalje Facebook obaveštenje. Još se navikavam na novo live uključenje, ali dobro, bit će to okej. Prošle nedelje sam vam obećala da ćemo pričati o fokusu. I to onako često zna da bude pitanje kako održati fokus, da želim nešto da ostvarim i kako održati fokus, zašto je fokus baš toliko bitan i važan. Pre izvesnog vremena gledala sam jedno TED predavanje gde zapravo osoba koja je pričala celu priču je pričala zapravo o jednom istraživanju gde su sportiste podelili u dve grupe. Mislim da je trka bila na 100 metara ili tako nešto. Jedna grupa, prva grupa imala zadatak samo da pogleda cilj i da istrči tih 100 metara, a drugoj grupi su dali zadatak da pogleda sve oko sebe, da osmotri sve šta se dešava oko njega i šta ima oko njega i tada da istrči tih 100 metara. Šta mislite, koja grupa je bila uspešnija, koja grupa je zapravo istrčala bolje vreme? Šta mislite? Dobro jutro, Zagreb, Danska, Beograd, ima nas sa svih strana. Šta mislite, koja grupa je bila uspešnija? Da li ona koja je samo pogledala svoj cilj i istrčala 100 metara, ili oni koji su pogledali sve oko sebe i tek tada su istrčali? Da, verovatno pogađate, grupa koja se samo fokusirala na svoj cilj, šta je ono što treba da istrči, bili su čak do 30% uspešniji. Tako da fokus je itekako bitan i važan, da se fokusiramo na ono što zapravo želimo da postignemo. Šta je ono što može da nas sputava, ograničava u tome da održimo taj fokus, da gledamo napred, se fokusiramo na naš cilj? Zapravo veoma često su to mišljenja drugih ljudi. Slušamo prijateljicu, partnera, roditelje, ne, ti to ne možeš, to je za tebe ogroman i veliki cilj, kako ćeš ti to da uradiš? Niko to još nije uradio, pa baš ćeš ti to da uradiš. Ne znam da li vam je situacija poznata. Isto tako sam čitala jednom sportisti kako piše da niko u njega nije verovao. Svi su mu govorili da on to ne može, da niko još iz njegovog okruženja, iz njegove države to nije uspio, pa kako ćeš ti to? A njegov trener mu je konstantno govorio da on to može, da ima potencijala i on je slušao samo svog trenera i danas je olimpijski šampion. Zato što je imao svoj fokus, zato što je znao šta je to što želi i išao je ka tome. Isključite sve te ljude koji vam ne služe, koji zapravo vam donose to da vas samo skreću pogled sa vašeg cilja, skreću vam fokus. Isključite te ljude koliko god možete. Jedna od stvari jeste i ovdje na društvenim mrežama. Ima toliko grupa, ima toliko stranica, ima toliko ljudi koji mogu da se prate, ali koji ljudi vam zaista služe u tome da održite fokus tamo gde treba da bude, odnosno tamo da ostvarite ono što želite. Koliko puta se vama dešavalo, meni ne jednom u nekim prethodnom periodu, ujutro ustanete, super ste raspoloženi, znate da će biti fenomenalan dan, presrećni ste i onda uđete na društvene mreže i vidite svakakve negativne komentare, fokusamo da nas to nekih 10 stvari i zapravo ceo dan prođe onako, ne baš onako kao što ste ujutro probudili. Da li vam je poznata ova situacija? Da li vam se vama to dešavalo? Dobro jutro. Ima nas dosta ovog jutra. Da li ste već bili u takvoj situaciji? Jutro se probudite, sve sjajno, sve fenomenalno, a zapravo posle onako bude, uđete na društvenu mrežu, pročitate nekoliko negativnih komentara ili nekoliko negativnih vesti koje su prijatelji razdelili i zapravo budete nekako loše raspoloženi.
Da, to se veoma, veoma često znalo dešavati. Šta treba, šta učiniti tada da ne izgubimo taj fokus? Prosto izađite iz tih grupa koje vam ne služe. Sklonite te sadržaje koje vam ne služe. Ja već jako dugo vremena ne pratim te sadržaje gde dele konstantno negativne vesti. Neko meni drag prijatelj ili rođak, recimo, podeli negativnu vest. Ok, ima sada, hvala Facebooku što ima tu opciju da zapravo ne moram da pratim svaki sadržaj. Sad ću se odati da ljudi koji dele negativne sadržaj zapravo ne pratim. Imamo tu opciju da ne vidimo šta postavljaju. Želim da kada uđem na društvenu mrežu, da vidim ono što je pozitivno, ono što će meni služiti, ono što će mi pomoći da održim fokus. Ne znam koliko vas koristi Instagram, jedna fenomenalna društvena mreža. Ja Instagram lično koristim da bi održala svoj fokus. Pratim dosta ljudi koji se bave ovakvim sličnim stvarima, koji onako reč rečenicu dele svakoga jutra, motivišu, inspirišu, dele svoje ideje, kreativni su. To je jedna fenomenalna društvena mreža za to, za to možete da je iskoristite. A sve ovo ostalo poisključujte da zapravo vam ne bude tu, da ne bude pred očima, da vam ne odvlači pažnju, da ne odvlači fokus, jer čim se vi fokusirate na to nešto, sve ode na jednu drugu stranu i zapravo krenuli ste s jednom sjajnom pozitivnom energijom, a sve onda otišlo u nekom drugom pravcu. Da, i ono što sad već pričam, jel da, o Facebooku, YouTubeu, jedna zaista jedna dobra preporuka koju sam ja dobila pre izvesnog vremena, nemoj sa Facebookom počinjati svoja jutra. Izgradite sebi neke rituale koji će vam ujutru služiti. Da li će to biti da ćete pogledati neki YouTube snimak koji vam služi, da li ćete čitati neku knjigu koja će vam služiti, da li ćete pojeti neku jutarnju kafu koja će vam služiti. Sve su to onako neke stvari koje možete da iskoristite, koje će vam pomoći da fokus održite tamo gde vi želite, odnosno na svom cilju. Jedna od isto tako bitnih stvari koje sad vidim da sam tu zapisala jeste oslobodite se stvari koje vam ne služe. Oslobodite se starih stvari koji su zapravo samo tu da vam smetaju. Oslobodite se tih stvari, neka današnji dan možda posvetite tome, da se oslobodite svega onoga što vam više ne služi, ne treba i na taj način dozvolite novim stvarima da uđu u vaš život. Dozvolite novim i divnim stvarima koji žele da uđu u vaš život, a nemaju prostora baš zato što gomilate svašta nešto oko sebe. Da li će to biti da ćete, ne znam, danas srediti svoj ormar i osloboditi se garderobe koje vam ne treba, dati ljudima kojima to potrebno, šta god, vi ćete već to sami znati, ali oslobodite se stvari koje vam više sad u ovom trenutku nisu potrebne. Pozdravi za Staru planinu, divno, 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 neki zimuju, za malo sam rekla letuju. Neki zimuju, uživajte iza nas. I ono što mi isto tako još što sam zapisala za ovo jutro i polako ćemo privesti ovo naše druženje kraju, veoma često smo skloni da se fokusiramo na naše greške. Šta je ono što radim loše, šta je ono što nisam dobro uradila, kako to da ispravim? A šta je ono što radite apsolutno savršeno? Šta je ono u čemu ste fenomenalni dobri? Kako, na koji način to možete da nadogradite, da budete još bolji u svemu tome? U čemu ste fenomenalni? Šta je u čemu uživate bez da ulažete puno truda, rada i energije? Kruži sada na društvenim mrežama isto tako jedan izazov od 28 dana da svaki dan napišete samo jednu stvar u čemu ste fenomenalni, sjajni, magični i da to nadogradite. Jedan fenomenalan i zanimljiv izazov ako ste za, možete već od danas krenuti to da uradite svaki dan po jedan i na kraju 28 dana zapravo imate 28 stvari u kojima ste sjajni. I da, to onako kada se dođe na kraj tih izazova, zapravo veoma često bude kao wow, ja to sve mogu, ja to sve znam. Da, sve vi to možete, da, sve vi to znate. Samo stavite fokus na te stvari gradite. U svakom trenutku ste najbolja verzija u sebi, u svakom trenutku radite najbolje što možete u tom trenutku. Da znate bolje, radili bi bolje. Učite, rastite, razvijajte se. I to će biti jedna od narednih tema o kojoj ću pričati svakako učenje. Pričat ćemo o motivaciji, to me dosta pitate na početku ove godine, pa ćemo iskoristiti sada ove live-ove da pričamo ovako, ukratko i o tim stvarima. Pozdrav svima.
Ne znam da li imate neko pitanje, koje imate slobodno kuckajte, a sačekajte još par trenutaka. Tako da fokusirajte se, gledajte samo pravo, birajte stvari koje će vam služiti, oslobodite se svega onoga što vam ne služi, okružite se ljudima koji će vam pomoći da vi to sve ostvarite, koji će biti tu podrška za vas, koji vam neće reći ne, ti to ne možeš, ma Bože, daj, kao šta fantaziraš, šta umišljaš, hajde spusti se ovde tu negde na zemlju. Nego okružite se ljudima koji će vam reći da, ti to možeš, da, tu sam ja za tebe, ako ti treba pomoć, da, tu sam, pomoći ću ti, ali hajde samo napred, možeš ti to. Tako da, želim svima jedan divan i magičan dan, i da održite fokus na svojim ciljevima i na svemu onome što zapravo želite da ostvarite. Ja znam da vi to možete, a znam da negde u dubini sebe znate i vi. Oslobodite se svega onoga što vam ne služi, fokusirajte se i želim vam divan i magičan dan. Ljubim vas sve i vidimo se veoma brzo sa nekom novom temom. Ako imate neko pitanje, kuckajte tu u porukama, tako da ćemo ovako kratko pričati i o tim temama. Ljubim vas sve, magičan dan i vidimo se ubrzo!